se danas. Alisa u zemlji čuda. Alisa je sedela sa sestrom na obali reke kad odjednom poče da osjeća umor, jer joj je bilo veoma dosadno. Nekoliko puta je pogledala u knjigu koju je čitala njena sestra, ali u njoj ne beže ni slika ni dijaloga. Kome koristi knjiga koji nema ni slika ni dijaloga, pomisli Alisa. Poče s naporom razmišljati, što nije ništa neobično, jer se od starine tremalo da li bi bilo korisno da bere Ivančice od kojih bi ispelala venčić, kad odjednom pored nje projuri beli zec ružičastih očiju. U tome nije bilo ništa neobično, pa Alisu ne zbuni čak ni to što je beli zec uzbuđeno govorio samome sebi. O Bože, zakasnit ću. Tek kasnije, dok je razmišljala o tome, shvati da je to neobično. Ali onoga trenutka to je se činilo potpuno prirodnim. Ali kad beli zec iz prsluka izvadi sat i pogleda, a zatim odjuri dalje, Alisa skoči i sinuje misao kao munja da nikada nije videla zeca koji nosi prsluk i sat. Zato potrča za njim preko polja i stiže upravo u trenutku kad se zec zavlači u rupu ispod jednog grma. Istog trenutka Alisa pođe za njim, zagledajući dečiju jaspinu koja je ličila na rov. Alisa se odjednom strmoglavi i poče da pada sve dublje. Ponor kroz koji je propadala morao je biti veoma dubok, ili je padala veoma sporo jer je imala dovoljno vremena da razgleda sve oko sebe. Najpre je gledala ispred sebe u ponor da bi utvrdila gde pada, ali je bilo toliko mračno da nije mogla ništa da vidi. Zatim pogleda prema zidovima ponora i primeti da behu prekriveni ormarima i policama s knjigama. Ponegde bi ugledala geografsku kartu ili neku veliku sliku. S jedne police dohvati teglu na kojoj je pisalo marmelada od pomoranče, ali kako se razočarala kad utvrdi da je prazna. Nije smela da je baci jer se plašila da dole nekog ne povredi, ali je uspjela da je usput ostavi na jednom ormaru. No, pomisli Alisa, posle ovakvog pada, padni stepenice mi ništa neće predstavljati. Kod kuće će svi morati da priznaju da sam bila hrabra, ali bolje je da im ništa ne govorim, pa da sam pala čak i sa vrha kuće. Alisa je padala sve dublje. S rova me nikad neće doći kraj. Koliko sam već kilometara preletela, upita glasno. Mora da sam već blizu središta zemlje. Alisa se seti da je u školi učila da je zemlja ogromna kugla, pa nastavi. Šta će se desiti ako proletim kroz središte zemlje i dođem na suprotnu stranu? Da li ljudi tamo stoje na glavi? Morat ću
Nadam se da je neće zaboraviti da daje večeru. Mazo, mezimica moja, tako bi volela da si sa mnom. Doduše, u vazduhu nema miševa. Ali možda bi uhvatila nekog šišmiša. Oni su slični miševi. Ali da li jedu mačke šišmiše? Počeo je hvatati san i u toj omamljenosti ponavljala je pitanje. Jedu li mačke šišmiše? Jedu li mačke šišmiše? A ponekad bi pogrešio. Jedu li šišmiše mačke? A kako nije znala da odgovori ni na jedno pitanje? Sve jedno joj je bilo kako ga postavlja. Polako je tonula u san i poče sanjati kako šeta s Mazom, držeći je za ruku i pitajući nestrpljivo. Dakle, Mazo, sada mi reci iskreno, jesi li ikada pojela šišmiša? Kad iznenada tras, pala je na veliku gomilu suvog lišća i tu je padanju bio kraj. Pogleda ispred sebe i ugleda hodnik, a na kraju hodnika belog zeca kako trčeći nestaje iza ugla govoreći: o Bože, kako je već kasno, zakasnit ću. Alisa potrče za njim, ali kad stiže do ugla belog zeca nigde više nije bilo. Našla se u dugačkoj prostoriji koju su slabo osvetljavale svetiljke obešene o plafon. U hodniku beše mnogo vrata, ali sva behu zaključana. Idući od jednih do drugih, Alisa stiže do sredine prostorije pitajući se s tugom da li će ikada i kako uspeti da izađe odatle. Iznenada primeti mali stakleni stočić s 3 nožice na kome stajaše zlatni ključić. Alisa se ponada da će njim otključati neka od ovih vrata. Proba, ali uzalud. Ključ je bio ili premali ili preveliki i tako ne uspe da otključa ni jedna vrata. Pokuša još jednom i tada ugleda zavesu koju ranije nije primetila. Razmaknu je i vide mala vrata. Jedva su imala 20 centimetara. Pokuša da ih otvori zlatnim ključem i kakva sreća, vrata se otvoriše. Alisa proviri i vide da vode u uzan prolaz koji nije bio širi od zečije rupe. A na kraju ugleda najlepši vrt što je ikada videla. O, kako je želela da izađe iz ove mračne prostorije i ode u vrt s prekrasnim cvećem i vodoskocima, ali kroz vrata nije mogla provući ni glavu, a kamoli ramena. Kad bih se mogla smanjiti, mislim da bih mogla, samo kad bih znala kako da počnem. Ali i mnoge druge stvari što su se kasnije dešavale, a koje su se činile nemogućim, navedoše Alisu da pomisli da ima malo stvari koje je zaista nemoguće uraditi. Ništa joj nije pomoglo što je čekala pored vrata. Zato se brzo vrati do staklenog stočića, nadajući se da će možda naći neki drugi ključ ili bar neku knjigu sa uputstvima za smanjenje ljudi. Umjesto toga na stolu ugleda bočicu koja sasvim sigurno ranije nije bila tu i na njoj je pisalo popij me. Ali je zapravo tečnost. Imala je veoma prijatan ukus i verovatno nije bila otrovna. Ona polako sve ispije. Kakav neobičan osjećaj.
beše istina. Smanjila se toliko da je mogla da prođe kroz mala vrata koja su vodila u onaj prekrasan vrt. Međutim, kad dođe do vrata, seti se da je na staklenom stolčiću zaboravila zlatni ključić, ali sada je bila toliko mala da nije mogla da dohvati ni ivicu stola. I pored svih pokušaja da se popne uz glatki stakleni sto, nije uspela i već malaksala od umora sede pod sto i poče plakati. Ajde, ne plači, reče Alisa sama sebi. Savetujem ti da prestaneš. Ona je često sama sebi davala savete, samo što ih se nije uvek pridržavala. Ponekad bi samu sebe tako prekorila da bi čak i zaplakala. Jednom, kad je sama sa sobom igrala kriket, uvek se mogla uživjeti u ulogu svog partnera u igri. Samu sebe je išamarala zbog toga što je varala u igri. Ali kakva korist sada od toga, mislila je jadna Alisa, da glumim dve osobe. Kad sam se toliko smanjila da nisam ni jedna cela. Ubrzo, posle toga, ona spazi pod stolom jednu staklenu kutijicu. Otvori je i u njoj nađe keks na kome je pisalo pojedi me. Malo je oklevala, pa otkrize komadić keksa razmišljajući. Šta će se dogoditi? Da li ću se smanjiti ili povećati? Na njeno iznenađenje uopšte se nije menjala. Ostaje ista kao i pre. Sačeka izvesno vreme, a kad vidi da se ništa ne događa, brzo pojede ostatak i gle, odjednom poče tako brzo da raste, da glavom udari u plafon. Brzo uze zlatni ključić sa stolića i požuri prema vratima koje su vodila u vrt. Jadna Alisa, vrata su sada bila tako malena da jedva mogla da proviri kroz njih. Sva očajna, ona ponovo zaplaka. Velike krupne suze su joj tekle niz obraze i padale na pod. Dugo je plakala, a barica od suza se sve više širila oko nje, raslivajući se po hodniku. Tada Alisa začu brzo tapkanje nogu. Tap, tap, tap. Obrisavši oči ugleda belog zeca, obučenog u frak s belim rukavicama u jednoj, a lepezom u drugoj ruci. Žurio je pored nje mumlajući. O, kneginja, naljutit će se ako je pustim da čeka. Alisa sva očajno reče, molim vas, gospodine. Beli zec se uplaši od njenog glasa, ispusti rukavice i lepezu i odjuri u mrak. Alisa uze rukavice, navuče ih i pošto je beže vruće, poče se hladiti lepezom. Posle izvesnog vremena primeti da se naglo smanjuje. Verujući da je to neka čarolija, ona brzo bati lepezu. To je učinila u posljednjem trenutku, jer se toliko smanjila da je vrlo lako mogla da prođe kroz vratašce. Ali tek što se uputila prema njima, okliznu se u baricu i pade u vodu koja je bila slana. Ili ovo more? Upita samu sebe zaprepašćen. O, to je gore nego i samo more. Ja plivam u sopstvenim suzama. Bilo bi mi bolje da nisam plakala. Kako je voda bila sve dublja, Alisa zapliva, a ubrzo u vodi oko sebe ugleda razne životinje. Miša, patku, žabu. A iznad njih su leteli orao, sova i papagaji. Alisa, posle kratkog vremena, plivajući kroz mrak, ugleda obalu i zapliva prema njoj. I sve životinje
sa njom. Stigavši do obale, naiđe na druge životinje, debelu patku đurana, ogromne žabe, šarenog guštera, medvediće, zečiće i razne ptice. Dok su stresali vodu sa sebe, iznenada se pojavi beli zec i obrati se Alisi. Odmah da pođeš do kneginje. Ona sigurno ima posla za tebe, a ti ovdje dangubiš. Govoriš li to meni? Upita Alisa, iznenađena zapovedničkim tonom belog zeca. Naravno, ovdje svako mora nešto da radi. O, jadanja, ne znam gde mi je glava, sve se na mene svalilo. Hajde, devojčice, kreći. Prema meni se ponašaš kao prema sluškinji, proguđa Alisa. Kad čuo njen odgovor, gušter pade u nesvest. Alisa to iskoristi i pobeže, jer nije želela da sluša belog zeca. Odjednom se nađe usred guste šume. Kako je bila veoma mala, cveće je prema njoj bilo ogromno. Pečurke kao kuće, a trava koju je ranije rado gazila kao gusta šuma. Na šeširu jedne pečurke opazi gustenicu kako puši neku čudnu lulu. Ko si ti? Upita je gusenica odbijajući dimove. Ja sam Alisa. Koja Alisa? Ovdje svi imaju poneki posao. Ja, na primjer, čuvam pečurke. Priđi. Hoću da ti kažem nešto veoma važno. Alisa je začuđeno pogleda. Smešne li životinjice? I kako samo ozbiljno govori, pomisli. Znaš, ja ne poznajem ovo mesto, pa ni običaje, ni navike njegovih stanovnika. Osim toga, ja sam tako mala. Naviknut ćeš. Ako budeš slušala moje savete, nećeš se kajati. A vidjet ćeš. Kneginja će te pozvati na čaj. Beli zec će pristati da te obuče u lišće. A luckasti šeširčija će ti ponuditi da mu kuvaš kamen. Pusti ih da govore i da se nerviraju. Ti samo slušaj ono što ti bude rekla kraljica, koja je samo kraljica sa karata za igru. Što to pričaš? Začudi se Alisa. To što sam rekla istina je. Kraljica je od papira, a uobražava da je neka veličina. Kad joj gusenica dosadi, Alisa nastavi da luta kroz šumu. Šetajući na drvetu opazi sijamskog mačka kako skakuće i smeje se, gledajući u oblake. Kad ugleda Alisu, koja ga je zaprepašćeno posmatrala, on vika. Što se čudiš? Zar nikada nisi vidjela da se mačke smeju? Ja se smejem jer sam zadovoljan. Samo zato što luckastom šećirčiji neće nikad poći za rukom da bude pozvan kod kneginje, koja opet neće nikad doživjeti da bude pozvana kod kraljice. Eto, zato se smejem. Gospodine Mačore, promrnja Alisa, nisam htjela da te uvredim. Da slučajno nisi video belog zeca. Eno ga u
se već privikla na svoju visinu i nastavi da luta kroz šumu. Sretala je i druge životinjice, a u jednom trenutku učinio je se da vide i belog zeca, uzrujanijeg nego obično. Na kraju sretne ribu, koja je pozvao da pođe s njom kod kneginje. I nju ću dakle upoznati, pomisli Alisa. Kad stigoše do jedne lepe kućice, uđoše u kuhinju i ukočiše se od zaprepašćenja. Kneginja, o kojoj su toliko pričali, vikala je na kubaricu bacajući lonce i poklopce, a na kraju baci jedno prasence u vazduh, pa ga potom uhvati kao loptu. Kad opazi Alisu, uzviknu: pripremi se, devojčice, očekuje te kraljica. Kakva kraljica? Nasmija se riba. Ti nikad nećeš uspeti da uđeš u njen dvorac. Boga mi, hoću. Kraljica me zamolila da dođem na prijem, jer ja sam kneginja, značajna ličnost. Ne znam samo zašto si značajna. Riba joj se rugala. Samo znam da ti je kraljica zabranila da joj gledaš cveće. Dosta, slobna ribo. Kuvarice, uzmi je i baci u lonac. Ma nemoj, odgovori riba i brzo pobeže. Alisa je vidi kako izlete kroz prozor, pretvori se u lastu i slete na granu. Idemo, draga moja, kraljica ne voli da čeka. Kneginja pozva Alisu. Brzo stigoše u kralječin dvorac. Uđoše u veliko dvorište, po kojem je uz buku doboša marširala četa naoružanih vojnika, koji su opet ličili na karte za igru. U to se pojavi i kraljica u pratnji kralja. Čim ugleda kneginju, zastade zaprepašćena i upirući prstom u nju viknu: straža, bacite je u tamnicu. Veličanstvo, promuca kneginja, dovela sam vam retku životinju, devojčicu, uzmite je, vaša je. Uzviknu kraljica umirena. Lepa životinja. Oprostite, molim, na to će uvređena Alisa. Ja nisam životinja, već devojčica. Zovem se Alisa, idem u školu, znam da čitam i pišem i da recitujem pesmice. Nije nam potrebno tvoje znanje, prekida je kraljica. Mogla bi da čuvaš nezaboravke koji uvek zaboravljaju da se rascvetaju. Vojnici, uputite je u posao. Sada je Alisi bilo dosta. Ne želim da ostanem u zemlji ludaka, pomisli ona. Idem da popijem onu čudnu tečnost, pa da opet budem prava devojčica. Hajde, draga moja, kneginja je uhvati za ruku. Ne smeš ljutiti kraljicu. Pođi za mnom i bit ćeš zadovoljna. I Alisa dopusti da je odvedu do jedne kuće, još neobičnije od kraljevskog dvora. Tu nije bilo stražara, već mnogo kornjača i jedan dostojanstveni krilati lav. Alisa sede na jedno drvo i ostade tako zamišljena neko vreme. Posmatrala je kornjača i krilatog lava koji su se igrali. Gospođo kornjačo, hoćete li da otplešemo ovaj menuet? Zamoli krilati lav najmanju kornjaču. Podigavši se na zadnje noge, kornjača prednje noge nasloni na lavova krila i oni zaplesaše najsmešniji ples koji je Alisa ikada videla.
sa zecom koji je poznat po brzini da će ga pobediti u trci na 300 metara. Ako izgubi, morat će da mu pokloni svoj šešir, a luckasti šeširčija je rekao da joj neće napraviti drugi. To nije velika nesreća, primeti Alisa. Šta nije nesreća? Umeša se kornjača jaučući na sav glas. A kako ću se udati bez šešira? To je jedini deo odeće koji mogu da nosim. Pa imaš lep oklop? Imam, ali s njim sam rođena. A šešir je znak mog dostojanstva. Uostalom, već mi je dosta plakanja. Sad ću malo da zaplešem. Ej, plave, hoćemo li? Krilati lav prihvati kornjačine nožice. Alisa ih je posmatrala, a oni su plesali, praćeni muzikom lišća, koje je vetar pokretao. Treba da se veselite dok suđenje ne počne. Umeša se kneginja. Kakvo suđenje? Upita Alisa. Pa suđenje Bilu, luckastom šeširčiji. Kraljica hoće da ga osudi zato što već 2 dana ne pravi šešire. Jadni Bil, odslužio je svoje. No, ajdemo, već čujem trube. Idući u pravcu odakle je dolazio zvuk trube, Alisa ode u sud. Kneginja je umeđu vremenu zastala da proćaska sa jednim cvrčkom, tako Alisa sama stiže do suda. Na prestolu su sedeli kralj i kraljica, a žaba je užurbano pisala zapisnik, dok je jedan zečić sav zanet svirao u trubu. Potom stiže Bil, luckasti šeširčija, sa šoljicom čaja u ruci i obrati se kraljici. Veličanstvo, molim da mi oprostite, ali pre svega moram da popijem čaj. Zato sam ga i doneo ovdje. Ovo je nepoštovanje naših ličnosti, viknuo kralj. Daj mi tu šoljicu. Ne mogu, veličanstvo, to je moja šoljica, a čaj je zaslađen upravo onako kako ja volim. Sad ću da ga popijem u vaše zdravlje. Rekavši to, šeširčija ga ispi, praćen glasnim smehom vojnika. Zapisničar lupi nogom po stolu, a beli zec se spremao da pročita presudu. Luckasti šeširčija bi osuđen na nedelju dana zatvora. Niko se nije usudio da ga brani, jer bi doživeo istu sudbinu. A ko će sad da pravi šešire? Upita zečić. Niko. Moći ćemo valjda 7 dana i bez njih. Veličanstvo, podsjećam vas da ste navikli da menjate šešir svakog dana. A ja ću ti pokazati da mogu i bez šešira, kad hoću. Ali, kakva je ono životinjica? Kraljica pokaza prstom na Alisu. Nije to životinja, zamuckujući poče beli zec. Životinja ili ne, bacite je u tamnicu. Ne, još bolje, odsecite joj glavu. I ja smatram, opet se umeša beli zec, da ćemo morati da poslušamo naše velikodostojnike. Ona za mene nije životinja. Čini mi se da sam nešto slično video u jednoj kući nedaleko od šume. Zovu ih deca. Umeđu vremenu Alisa ugleda onu čudnu bočicu na kojoj je pisalo "Popi me". Odmah popi jedan gudljaj i poče brzo da raste i poraste toliko da glavom probi krov kuće. Životinjice koje su ranije bile veće od nje izgledale su kao mušice u poređenju sa njom, tako da ih je jednim zamahom ruke sve oborilo. Uhapsite je, naredi rasrđena kraljica, ali niko se ne usudi da priđe devojčici. Otkinite joj glavu, nastavi kraljica.
ali sa isukanim sabljama. Iznenadni nalet vetra sve ih raznese. Alisa ih vide kako lete, tanki i smešni, upravo kao karte za igru, dok je kraljica bila sva zelena od besa. Tada joj priđe Alisa, pokloni joj se i reče: veličanstvo, vraćam se svojoj kući s vašim dopuštenjem. Uhvatite je, poviče kraljica. Alisa potrča što je mogla brže, a za njom su letele karte spremajući se da je ščepaju. Već su i bile za petama, tako da je neku i pokupila. A onda čitav snop karata polete na nju kao oluja. Alisa vrisnu od straha i besa, podiže ruke da se odbrani, kad je prenu glas: Alisa, probudi se, dosta spavanja. Bio je to glas njene sestre, koja je još uvek na obali reke čitala knjigu. Alisa je bila srećna što je opet bila u svom običnom svetu, pored sestre, ali joj je ipak bilo žao što više nije videla neobične životinjice iz zemlje čudesa. Sestri je ispričala san, a zatim otrča kući, jer je bilo vreme da popije čaj. Zatvorivši knjigu, Alisina sestra sklopi oči i nastavi da razmišlja o Alisi. Mislila je kako će njena sestra za nekoliko godina odrasti i postati žena, kako će i kasnije, sve dok bude živa, biti jednostavna i plemenita i voleti sva bića, kako će oko sebe skupiti svu decu i pričati im bajke, dok ona bude slušala sa sjajem u očima, a možda i jednu o doživljajima iz zemlje čudesa. Pričajući im bajke, Alisa će razumeti njihove male tuge i njihove jednostavne radosti, sećajući se svojih srećnih